Evo, nalazimo se tu ispred Beo Lido, te oslobođena 11 i dvoje ljudi sada će da se žene, da se na svadba i kažite nešto. Šta treba da... Ženite se, udajte se. Kale, ženi se, Kale. Pravite decu, brane. Mestite pecivo, brane. E, ja želim ti sve najbolje u životu i da si srećna i hvala ti na što veruješ u mene i rodi džedaja, ale. Ali, dođi na piće. Oću, nego zbog bicikla mi je. Obaci njega, čekaj, Nevena, moram da zovem za pustinje pesme. Ako možete donesete mi jedno piće, evo tu ću da budem, evo ovde na uglu. Barem jedan sokić. Ne mora pivo, samo sok. Šta piješ, Kale? Sok. Sok. Sokić. Sok od šljive. Sokić. Sokić pokić. E, hoćemo... Mi sad ulazimo, hoćete tamo da... Ali nije, ali to je lepo. To je veća odgovornost. Ulaziš u novu dimenziju. 3 minuta potira. Pa onda pusti. Prki! Jel zvala ova? Da. Joj Bože, koja organizacija. Mi sad čekamo svi na gledu kroz prozor. Ovde se održavaju svadbe. Na ovde. Pa tu je taj prostor, baš za to. Vidim ja, ljudi dolaze. Uđi, Kale, biciklom unutra na splavre, čoveče. Misliš da smem? Ma da, kako ne smeš. E, smem na... Ma direktno, brat, idemo tamo. E, smem sa biciklom, može. Ideš za naš to odmah. Ajde, je li pustio? E, može sa biciklom. Može!